moj današnji zadatak je da preko ove žute boje obojim u svetloplavu boju koju je naš gledalac izabrao. Pre nego što pristupim bojenju, moram da stavim podlogu preko ove boje koja se razređuje u odnosu 1:9. Da bi se posle toga boja plava koja dolazi lakše primila, mora I podloga da bude. Za ovaj posao koristit ću maxi kril koncentrat podlogu. Kao što sam napomenuo, ona se razblažuje u odnosu 1:9. Ukoliko bojite zidove u kojima se puši, znači sobe, kuhinje gde ima isparenja od kuvanja, koristite sinakril podlogu koja se razblažuje u odnosu 1:3. Pre nego što pristupim nanošenju podloge, postavit ću krep traku koja razdvaja ivicu plafona od zida. Za nanošenje boje I podloge ja sam odabrao ovaj Beorolov profi valjak koji se do sada pokazao kao izuzetno kvalitetan. Podloga se osušila, sada ću da pristupim bojenju zidova. Naš gledalac je izabrao dve boje, ovu svetlio plavu I ovu malo nijanse, malo tamnija boje. Tri zida će ići ove boje I ova jedna će biti ova boja. Pre nanošenja prvog sloja boje, boju treba razblažiti sa 15% vode. Kada se osuši prvi sloj, drugi sloj boje kad se nanosi, boja se razblažuje sa 10% vode. Nemojte da vas zabrinjava što se vidi ova prethodna boja. Ovo je tek prva ruka bojenja. Kada pređe drugu ruku, bit će željena boja iz ton karte koju ste vi odabrali. Prvi sloj boje se osušio, sada kad pređe drugi, vidjet ćete kako će sve biti ujednačeno na ovom zidu. Kao što vidite, posle drugog sloja boje, boja se izjednačila,
možete i sami ovo sve da uradite u svojoj kući. Šta vam je potrebno za ovo? Potreban vam je dobar alat i dobra boja. I da budete sami svoj majstor.